Nikola Petković, pesma Ratara. Sadite vi vaše granate, a ja ću svoje narove. Svako će što je sadio brati, ali jedno je važno da znate. Svako svoje zasluži darove i svaki račun se kad tad plati. Čistite samo vi svoje puške, oštrite smerno bajonete, prebrojte pažljivo svako tane, a ja ću čekati petrovske kruške, radostan i nestrpljiv kao dete, da obremenele polegnu grane. Stavljajte kolje, žice, lokote, rovove kopajte za novu borbu, slušajte posilno kako vas psuje, a ja ću rezati vite čokote, orno i veselo čekaću berbu, dok sunce grozdove boji ruljem. Prestaće jednom ratne pesme i muk će smeniti bojne pokliče. Zemlja će strpljivo čekati ratare. U tom trenutku čuće se seme kako peva nežno dok niče o žitu i hlebu pesme prastare.